Na svečanosti u Gradskom parku danas su dodeljene nagrade đacima generacija osnovnih i srednjih škola sa teritorije grada. Nagrade je uručio gradonačelnik dr. Slobodan Milenković, koji je tom prilikom čestitao učenicima na izuzetnom uspehu. Već po tradiciji na ovom mestu, na najlepšem mestu u našem gradu, imam tu čast da čestitam najboljim učenicima, đacima generacije i zaista mi je veliko zadovoljstvo da im poželim dalje je uspešan rad. Doći do ovako velikog uspeha, kao što smo čuli, nije bilo nimalo lako. Zaista je za to potreban veliki trud, rad, izuzetna energija, volja, želja, posvećenost da se dospe do cilja i do rezultata, ali to je upravo ono zbog čega vas vi, zbog čega ste vi u stvari učenici izuzetni, posebni i zbog čega se izdvajate od ostalih učenika iz svoje generacije. I to je rezultat za izuzetno poštovanje i ja vam još jedan put iskreno čestitam na tome. Pred vama je sada novi izazov, viši nivo, odlazite na fakultete, na viši nivo obrazovanja i pred vama su novi zadaci, teži zadaci. Ja sam siguran da ćete sve te zadatke prebroditi, premostiti, a pre svega zbog toga zato što ste stekli radne navike. I ja sam taj koji uporno naglašava da su radne navike najbitnije da se dospe do nekog uspeha, jer je to taj podsvesni pokretač i mehanizam koji vodi ka konačnom cilju i konačnom uspehu i konačnom rezultatu. Na svečanosti je govorio i većnik za sport, obrazovanje i verske zajednice Nenad Đorđević, koji je čestitao profesorima, roditeljima i đacima na uspehu. Neki od vas nastavit će da se školuju i usavršavaju na fakultetima. Nadam se da ćete znanje koje budete stekli na visokoškolskim ustanovama primeniti u svom rodnom gradu, poručio je većnik. Oni su sad najbolji. Za to je bilo potrebno mnogo truda, muke, upora, upornosti i rada, ali bez toga nikada ništa neće postići. To im je početak, istekli su neko iskustvo, prvi korak, ovi srednjoškolci možda i drugi, ali će im čitavog života potrebna biti snaga, upornost, odricanje, da budu, kažem, kvalitetni stručnjaci i da budu, uvek to napominjem, i dobri ljudi. I želim samo nešto da im poručim, gde god bili, što god postigli u svom životu, kakvi god postali, mislim sve pozitivno i najnaravno, neka se uvek sete svojih učitelja, svoga grada i uvek neka na neki način ne zaborave to, neka posete svoje učitelje, profesore, kad budu u Vranje, naravno ako mnogi od njih će verovatno biti i po čitavom svetu i našoj prelepoj Srbiji svuda, ali da ne zaborave svoje korene, da ne zaborava ono dakle su potekli. Još jednom želim sve najbolje svima i da su nam deca žive i zdrava i da budu veliki i dobri i kvalitetni ljudi. Nagrađeni učenici nisu krili zadovoljstvo što je grad pružio podršku najuspešnijima. Ja sam Luka Đorđević iz osnovne škole Dosta Obradović ovde u Vranju i meni je čast što sam ovde da dobijem nagradu za moj rad i trud tokom ovih 8 godina u osnovnoj školi. Da, bio sam na gotovo svim takmičenjima iz svakog predmeta i osvajao sam dosta i nagrada i mesta na republičkim takmičenjima širom Srbije u raznim gradovima. Ja sam Jelisaveta Đikić, učenica sam, mislim, bivša sad, hemijsko-tehnološke škole u Vranju. Smatram da je ovaj jedan lep način od grada da nas pohvali za sav trud i za neka naša postignuća u školi. Ja sam Nina Aleksandrov i dolazim iz osnovne škole Rade Domanović. Đak generacija, tako? Da, đak generacija. Koliko je teško đak generacije? Pa zapravo i nije toliko teško jer sa dobrom organizacijom sve može da se postigne i uvek ostane vremena za sve. Koliko ti znači ovakva nagrada od grada Vranja? Pa znači mi zato što je to sve ono, nagrada za sav trud koji sam uložila tokom prethodnih 8 godina. U ime svih nagrađenih prisutnima se obratila učenica Danica. Ja se u ime svih nagrađenih učenika zahvaljujem gradonačelniku grada Vranja, rukovodstvu grada Vranja i gradu Vranju na ovakvoj pažnji, na ovim poklonima i što cene i nagrađuju naš trud i rad. Ovog truda i ovog uspeha ne bi bilo bez naših roditelja, nastavnika, učitelja i razrednih starešina. I ovom prilikom želim da se svima njima zahvalim. Takođe, nadam se da ćemo nastaviti sa našim uspesima jer je ovo veliki vetar u leđa svima nama
i nadam se da ćemo da nastavimo da negujemo naša prijateljstva i da ćemo postati dobri ljudi. Svečanosti su prisustvovali zamenik gradonačelnika Milan Ilić, predsjednica Skupštine Zorica Jović, gradski većnici, direktori obrazovnih ustanova i mnogobrojni profesori, roditelji i učenici.